Dobar dan, deca, evo, tu smo ponovo sa labudovima i još jednom se pitamo da li je to labud Nana ili labud Baćo. S tim da ih ovog puta imamo više. Ovo je nešto brzo ide. Ili ona. Možda je Nana. Ode ona. Ode nam Nana. Evo ga, još jedan labud dolazi bliže. Verovatno ih ljudi hrane. Ja nemam ništa trenutno, znači... Evo sad izvini labude Baću ili Nano, ali nemam ništa. I odeše oni do... Idriličarskog kluba. Evo ga i treći majstor. Baš je lepo ovdje doći kad nema nikoga. Dobar dan, Baćo. Ili Nano, dobar dan, Nano. Vidi da nemam nikakve hrane, pa ide svojim poslom. Pa stante malo, Nano. Ili Baćo. Nemojte tako odmah. Ali dobro, ništa, sljedeći put ću doći sa... nekim mrvicama, pa će biti druženja. Tamo čekaju nekog majstora da ih narani, ali i on ih narani, samo i on slika ko ja. Besposleni ljudi. Evo ga četvrti. Njih nisam ni vidio. Odoše oni. Ili ih je ovaj oterao? Ijo. Izgleda imaju svoje teritorije, šta da se rade. O, ovo je baš mnogo lepši. Vidiš što se šepuri. A to je onda Baćo. A da, Baćo ih tera. To su možda neke tri Nane ili Baće, šta već rade. A da, ko zna šta rade. Jer tamo je na obali ostala još jedna ptičica. A ko će ih znati šta rade. Eto, nešto se događa i na Paliću. Labudovi se druže. Evo su i patkice. Svašta nešto. Dobar dan, Nano.
Ili bacio. Patkice ili patake. Eto ga. To, malo smo bili na paliću. Lep je dan. Hvala što ste gledali video Čiče iz Rogače. Prijatno. Evo i sunshine. Da ne kažete da nema sunca. S Bogom, nane i bače. Evo tu su svi. Pet labudova. Jedna patkica. Ili patak. Dobro, s Bogom, deco, vidimo se.